ne zna šta hoće. Za drugarka Dragana Mitar odlučila je da se odmori u sobi, međutim budni takmičari su stvorili buku i probudili je. Ona je odmah krenula sa pripremama za predstojeće dešavanje, ali je pre toga morala da se požali Edisu Fetiću na loš san koji je sanjala, a on ju je emotivno pitao da li je dobro. Šta ti je, pitao je Edis. Sanjala sam da bežem odavde, neki horor, ne mogu da spavam, svi viču ovde, rekla je Dragana. Dragana je Vladimiru obećala da će izbjegavati komunikaciju sa Edom, ali ipak je iskoristila ovaj moment da se uveri da li je on još uvijek zainteresovan za nju, što je i on pokazao. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, a mi se pitamo u čemu je problem sa Draganom Mitar i zbog čega se ovoliko igra i zašto apsolutno ne zna šta hoće, da li da nastavi svoj romans od 2 godine sa Edom, poznatim kao gospodin Torta, ili ovu privremenu reality vezu sa Vladimirom Tomovićem. Mi odgovor nemamo, a vi nam odgovorite u komentar sekciji.